možemo skuvati. Ponekad se ljudi rađaju srećni. Zamislite ih kad otvore ruke, na njima je malo parče sunčevih zraka. Lični mir. On ih osvetljava. Svi vole te ljude. Oni blistaju. Mačke sede na njihovom krilu. Šta? To je sreća, to je dar, to je blagoslov i prema tome ne može se uništiti. To isto važi i za proročanstvo. Tako kada se jedne noći rodi dečak obdaren srećom, i ako mu bude prorečeno da će jednoga dana biti kralj, onda, bez obzira koliko je to dete siromašno, bez obzira koliko je zao kralj koji vlada, bez obzira koliko je čudovište čudovišno. Dete sreće. Dakle ovako. Ne tako davno, na dalekom severu, gdje je toliko hladno da se vrlo hladno smatra sasvim toplim, dva hladna srca upravljala su zemljom. Jedno je kucalo u okrutnom kralju, drugo u strašnoj zveri Grifinu. I desilo se to one nedelje sa 2 petka kada je okrutni kralj čuo za proročanstvo. Dete je rođeno, rekli su uhode, dete sreće, siroto kao prosjak, 7. sin 7. sina. Mudrac je prorekao da će to dete jednog dana biti kralj. Sujevere, visočanstvo, priče, govorio njegov zli kancelar, papske priče, smeće, kako bi dete seljaka koje ne vredi ni pare moglo postati kralj. Ali okrutno kralje uznemirilo ova vest. Taj oštri nož probode njegovo srce. I tako krenuše on i njegov zli kancelar da nađu dete sreće i ubiju ga. Neka nas noć zaštiti i Gospod nas čuva. Amin. Došli smo da nađemo dete sreće. Je li tu? Pa, da ili ne? Jesmo li došli u pogrešnu kolibu? On je dete sreće, gospodaru, ali kakve sreće može imati dete rođeno u nemaštini? Jadna ja. Moj prijatelj, sveti čovjek, donosi 7 ovakvih novčića. Traži dete da ga čuva i da se brine o njemu. Kao da je moj rođeni sin. O da, zaista dete sreće. To je pogodba. Prihvatate li? Da ili ne? To je moj mali dečak, gospodaru. Ima 6 drugih, majko, a sada će se gojiti kao prasad. On je moje ljubljeno čedo. Pa naravno. Morate imati više zlata da biste bili zadovoljni. Moja žena ne želi više zlata. Zlato ne možete prinijeti svojim grudima. Ne možete čuti kako kuca njegovo srce. Kako hoćete, imali ste priliku. Sutra ću poslati ljude. Snijeg će biti krvav. Predat ćemo vam našeg malog dječaka da ga čuvate. Što nam drugo preostaje? Dobro. Čuvajte ga. Da. Jer on je dragocjeno, znate. On je 7. sin 7. sina. On je dete sreće. O da, strašno srećan. Tako je to bilo. Nisu mogli da govore. Nisu mogli da poveruju. Njihovo dete je otišlo. Tako. Ima lep osmeh. I ja bih se smejao da mi daju vaše kraljevstvo, vaše zlato, sve što je po pravu vaše. Tako je. Zar bi? Ne bih, sine. Mislim, on bi. Govorio sam o njemu. Strašan pad. Ako ga hoće sreća, on će ga dotući ili ledeni talasi. Umreće od šoka. Ne mogu da gledam. Koliko je duboko? A oko... I ti ideš, gospodine! Laku noć! Niko neće nositi moju krunu! Strašno! To je strašna priča. Šta? Dete je umrlo? Kako to misliš šta?
Ko je rekao da je dete umrlo? Ja nisam. To je dete sreće. Oh, A ne, dete je palo, povučeno dole, potonulo u tamu. Stene su zaurlale, o da, uronilo u ponor, ali pogo se zakačio za granu i omotao. Malo je zadržao dete, preno što ga je nežno spustio na obalu. Pesak, mek, siguran. Zli kancelar je imao manje sreće. More ga je uzelo. Tako sljedećeg jutra Grifin imao kozmu. Što se hladnog kralja tiče, s vremena na vreme nije se baš dobro osjećao, ali uskoro je iz straha od proročanstva potpuno zaboravio šta je učinio. Pored toga, nedugo potom dobi on dete, malu devojčicu. Ona je tragala za jedinim nežnim delom u njegovom srcu i taknula ga. Kako on voli svoju malu slađanu. Godine su prolazile 10, 12, 15, 16. Ćerka se pretvarala u lepoticu. Princezu o kojoj se pričalo, za kojom se čeznulo, a ponuda na stotine. Ali kralj nije želeo da se ona uda. Ona je nikako, neće je on izgubiti na brzinu. Ruke dalje. To je ono što je kralj mislio. Dalje ruke od moje male. 4. To je 4 za Nikolasa. Onda 4 za tebe, Nik. Svina kolera, dolazi kralj! Vaše veličanstvo. U vašem sam kraju, nadgledam žetvu. Kako napreduje? Vrlo dobro, sire. A izveštaj? Pokaži njegovom veličanstvu knjigu, sine. Sve je uneto, sire. Momci su se znojili za svaku vat pšenice i svaki klip kukuruza. A kralj, naravno, traži i svoju desetinu. Naravno. Inače bismo svi bili gospoda, pa ne bi bilo kralja i šta onda? Tačno. Stvarno, šta onda? Kako to da je dečak plav kad ste vi crni? Pa mene su našli, sire. On je Božji dar, sire. Nismo imali svoje dece. Nađen kad? Nađen gde? Pored crnih stena, sire. Ima 17 godina. Bačan je na obalu bez krpice na svom malom telu. Shvatam. Ti si neki srećan momak? Baš tako ga i zovemo, sire, Srećko. Srećko? Dečak kao što si ti dobro bi došao na dvoru. Potreban sam ovde, sire. Onda ćeš im nedostajati. Papir i pero. Uzet ću dečaka. Vidite, napisat ću mu kraljevsko ovlašćenje. Odnesi pismo kraljici, ona će te dočekati našom kraljevskom brigom. Od danas ovom dečaku neće ništa ustrebati. Ura za kralja! O, srećnog dana. Kralj je jedva mogao da diše od lupanja svog srca. Jer ovo žarka iskrica mora da je dečak rođen da mu preuzme presto. Dete sreće. Ubi ga. Nešto mu govori. Ubi ga, ubi ga, ubi ga, ubi ga. Sad, između vodenice i palate nalazi se šuma. Peške čovjek ne može preoći. Ljudi u nju ulaze, a retko ko izađe. Ona je puna strahota, a Srećko nema mapu. Izgubio se. Izgubljen je već satima, a i mračno je. Ne može ništa da vidi. Čak ni prupu prema kojoj ide. Gde sam ja? O Bože, Bože. Upao si među lopove, bojim se. Ovo je pećina pljačkaša. Strašno mesto. Onda moram izaći. Ja sam po kraljevskom poslu. Vidite, imam kraljevo pismo. Vidim. O Bože. Nevolja je kada se moje sestre vrate. One su opake, vrlo zle. O Bože, onda, jesi li gladan? Mogu li se popeti? Bože, ne. Bolje da nešto pojedeš dok ne smislim šta ću s tobom. Ja sam kuvar. Kuvar. Ovo je moj, to je gulaš. O, hvala vam. Dragi Bože, ne možeš sad otići. Trebalo bi da sam srećan. To mi je ime, Srećko. Ovo je jako dobro. Hvala. Izvrsno. Tako je. Ja sam kuvar.
ali i trovač kao i zlobnik. A sada da vidimo šta imaš u džepovima, Srećko moj. Ni kobasice. Kraljevo pismo, a? Ovo nikada neće stići do palate. Ne, tvoja te sreća da pusti lavu. Bože. Ali slušaj, čovječuljak nije mogu da veruje svojim očima. Strašno, kakvo strašno pismo. Ovo je strašno. Ženo, piše, kad pročitaš ovo pismo, naredi da se njegov donosilac, mladić zvani Srećko, iseska na 1000 komadića. Učini to bez odlaganja. Kralj, to je odvratno. Jadni mali momak, sad ćemo mi da vidimo. Ovaj čovjek je varalica, ali s poštenim namerama seda da napiše novo pismo, pre no što njegove sestre opake žene ne dođu u kući i prerežu grlo njihovom uspavanom gostu. I tako se sljedećeg jutra dete Sreće probudilo osveženo i odmorno, a zamak pravo pred njim. Vrlo čudno, pomislio on, ali krenu bez oklevanja. Imam pismo njegovog veličanstva, poruka na mostu. Pismo njegovog veličanstva na ulazu u dvor. Ulazi unutra i tamo nalazi kraljicu kako sedi sa svojim ćerkom. I desilo se to istog trenutka. Bum! Princeza pogleda Srećka i Srećko pogleda princezu i bum! To je to. Ljubav. Kraljica u međuvremenu zapanjeno čita i ponovo čita pismo. O, Gospode Bože. Ua, kralju! I pst! Zamislite ga na putu kući. On likuje. Podsmeh tanji njegove usne. Odaje njegovo okrutno delo. Dete Sreće u 1000 komadića. Njegova naredba poslata. Do sada bit će već izvršena. On je prevario sudbinu, prevario je proročanstvo. Na milju od palate kralj začu zvona. I opet zvona. I tada, pogledavši gore u kulu, zli kralj ugleda nešto. Ne može da veruje. Kako? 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 On zaurla, ali nikoga nije mogo čuti. Kako? Ti si to naredio. Svadba pisalo je u pismu po cenu života. Naredio sam da ga iseckaju na 1000 komadića. Imam pismo. 1000 komadića pisalo je. Mislio sam na njih celim putem do kuće. Gledaj. A on je izgleda divan dečko. Vidi, tako su sreće. Mislila sam da si postao prorok. Dete Sreće jednoga dana bit će kralj. Oče, tako smo srećni. Hvala vam. Vaše veličanstvo, oprostite mi. Mislio sam da ste okrutni tiranin, ubica siromašnih, ali sada ste mene, sirotog seljaka, učinili svojim sinom i naslednikom i najsrećnijim mužem na svetu. A zlatno pero? Molim? Zlatno pero od Grifina, imaš li ga? Ne, sir. Onda ga moraš doneti. Zar se nije podrazumevalo da se moja kćer ne može udati bez njega? Oče, ali to je nemoguće. Zašto? Zato što je Grifin čudovište. Ono jede ljude. Da, neće biti lako. Ali nije svako sposoban da se oženi mojom kćerkom. U redu? Ne, Ne brini, vratit ću se. ne, niko se nikad nije vratio. Bojim se da je u pravu. Vidjet ćemo. I tako je krenulo dete Sreće. Do Grifina, govorio je sebi, a to je put kad nije imao kud. Razdaljina za koju nije znao kolika je. Svakom miljom zemlja je postajala siromašnija. Prašina je zamenila zelenilo. Grifinove crne pustinje. Išao je dalje i dalje. Sve dok jednoga dana nije došao do jednog jezera u kome nije plivala ni jedna riba. Hej, Čamđio! Hoćeš li me prevesti preko? Idem preko tamo i nazad neprekidno. S tobom ili bez tebe. Onda ću ti se pridružiti. Od volje ti. Tražim Grifina. Da, Jesam ni blizu? tamo preko. Kakva su to svetla na obali? Dragulj, bogatstvo. Niko ih nije doneo. Ja hoću. Ja ću se vratiti. A
Ako se vratiš, možda ćeš otkriti zašto sam osuđen ovaj put, tamo i nazad bez kraja. Jer iscrpljen sam. I duša mi je bolesna. Upamtit ću. Svako ko dođe ista priča. Griffine, molim te, u ime ljubavi, pravde, slave i bogatstva, ali na kraju svako postane Griffinova večera. Uvek na kraju strašni krici, krckanje kostiju i srkanje ljudske krvi. Bože. Šta vi radite ovde? Šta je s vašim sestrama? I one su ovde. Jel? Gde? Teško je biti potpuno siguran. Šta se dogodilo? Griffin je leteo oko pećine. Bio je gladan. Srećom me moje kuvanje spaslo. A slušaj, mora se sakriti, dragi dečače. Uskoro će biti ovde. njegovih leđa zlatno. Njegovo zlatno pero. Zahvali Bogu ako odavde izađeš u jednom komadu. Zaboravi da je zlatno pero. svečano obećanje svoje ženi. Jeseni? Bože. A moram saznati kad će čamđija moći da prekine svoje beskrajno prelaženje. Sakri se ispod stola, a ja ću učiniti šta mogu. Dragi prijatelju. Dobro. Brzo. Moj njuši čoveka miris! Naravno da se osjeća na čoveka, to sam ja. Ne! Moj nos njuši drugi soj! Nema ovde nikog drugog. A sad jesi li gladan? Kuću bismo ga opasti! Naravno da bi mogao. Prestani bla! Smrdi na čoveka! Meni to ne sviđa! Dobro, hrana sada! Ispod Griffinovog stola dečak sluša, nastojeći da miriše samo na kosti, na trulež. Završeno! Dobro. A sad malo češkanja. Češkaj, Srbi! Češkaj! Da, češkaj tako. Jau! Šta je to bilo? Znam, šeprtlja sam. Češkate prejako, bolje da prestane. Ne, češkaj, Srbi! Jau! Žao mi je. Bože. Biću pažljiviji, biću stvarno pažljiv. Ne vole ti vuči nešto! Ne, upravo si, ti si osjećajno čudovište. Ja ne biti čudovište! Hoću reći i fino, neshvaćeno, savršeno zverce. Ja ptica! Neshvaćena ptičica! Ja ne zver! Naravno da si ptica, vrlo lepa ptica. Trebalo bi da se vratim tamo odakle sam, u mracnu, strašnu pećinu, tako mi treba. Ne zaustavljaj me, reći ću onom starom čamči i da me prebaci preko, da mislim da je sad napolju i čeka. Jadan čovek, zašto je uvek tamo i zašto ne može da ode? On ostati na jezeru i proklinjati neko drugi njemu to raditi. Prosto. Znači, ako neko dođe do jezera, trebalo bi da zavesla i on će biti slobodan. Tako prosto. Trebalo bi da kažem tom jadniku. Stvarno, trebalo bi da odem i kažemo. Ne, ja vole ti gulaši, češ, Srbi, češkanje. Onda hajde na spavanje. Čekate naporan dan. Jesti ljude i bestati naokolo. Ja bujbaj sada. Tako je. Bujbaj. I dete sreće odlazi stiskajući zlatno pero i sekupljući dragulje. Pravo kući želi da ode, pravo kući, svoje sreći. Ne usuđujem se da pomislim da si našao odgovor, ali ipak si se vratio. Niko se nikad nije vratio.
Pa vratio sam se. I imam odgovor. Sljedećem putniku kog budeš imao daj svoje veslo. Onda će tvoja sreća biti njegova, a njegova sloboda tvoja. Tako je prosto. Tako prosto. I prvi put za sve ove godine, vekove, nada je ogrela Čanđino lice. Radost se budila u njegovoj duši. Malena radost koja je rasla i pretvarala se u osmeh. On se vratio! Ima zlatno pero. Vratio sam se. I imam zlatno pero. Učinio sam kako ste tražili, reče. I kralj ne mogaše ništa sem da se složi i da svoj blagoslov. Imate moj blagoslov. Mnogo ga je to koštalo u njegovom gorkom srcu. Tada stiže blago. Kraljeve oči skočiše zlato, dragulji. Oho! Odakle su? I dečak mu odgovori. Išao sam čamcem preko jezera tamo gde živi grifin. A na drugoj obali zlato leži tamo gde bi trebalo da je kamenje, smaragd umjesto peska, a tamo gde se more slama padaju dijamanti. Baš tako? Kakva sreća. Govoreći to, otrov mu ispije oči, požuda usta. Kralj se zakle da će ići sam. I te iste noći skrade se sam. Ode u potragu za tom čudnom čarobnom obalom preko jezera. Hajde. Zar ne možemo brže? O da, gospodine, ima načine za to. Uzmite ga, reče. Uzmite. I tako ako jednoga dana dođete na jezero i na njemu bude ostrvo, ja tamo i nazad plovi čamac kog vozi tužni starac, okrenite se. Tamo živi grifin. Možda nikada nećete sići s čamca. Jer Čamdžija je nekad bio zli kralj koji nije verovao u proročanstvo i čije srce bilo okrutno. A priroda je, dragi moji, mudrica koja svakom vraća milo za drago. Hej! Mladić i devojka, jesu li živjeli srećno i zadovoljno? O, da, divno i presno.